Redovno i pravilno čišćenje peći omogućit će vam dugotrajan i kvalitetan rad peći. Pre nego što započnete sa čišćenjem, obavezno isključite peć iz struje i vodite računa da su peć i pepeo ohlađeni. U zavisnosti od kvaliteta peleta i intenziteta loženja, period čišćenja se povećava, odnosno smanjuje. Ložište i komora za sagorevanje. Ukloniti rešetku i izvaditi ložište i očistiti sve otvore od pepela i šljake. Kao posledica sagorevanja nekvalitetnog peleta mogu se javiti čvrste naslage koje mogu predstavljati problem u sagorevanju. Sve naslage obavezno odstraniti nekim čvrstim predmetom. Obratiti pažnju na zaptivnu traku da slučajno nije odlepljena. Usisivačem usisajte pepeo iz komore za sagorevanje. Ložište vratiti nazad i pažljivo postavite na svoje mesto. Čišćenje je svakodnevno. Posuda za pepeo. Posuda za pepeo mora da se čisti svaki dan. Usisavanjem ili jednostavnim izbacivanjem pepela. Usisivačem usisajte pepeo u prostoru oko posude za pepeo. Prilikom vraćanja posude za pepeo, obratite pažnju da posudu pravilno vratite na njeno mesto. Čišćenje je svakodnevno. Donja posuda za pepeo. Izvlači se prethodnim odvijanjem 2 leptir navrtke. Može se čistiti usisavanjem ili jednostavnim izbacivanjem pepela. Time se izbacuju sve nečistoće koje ostaju unutra kod sagorevanja. Prilikom vraćanja pepeljare, obratite pažnju da pepeljara zajedno sa zaptivnom trakom lepo dihtuje uz peć. Čišćenje se preporučuje jednom nedeljno. Zaključani mehanizam sa zadnje strane. Izvlači se prethodnim odvijanjem 6 leptir navrtke. Može se čistiti usisavanjem ili jednostavnim izbacivanjem pepela. Time se izbacuju sve nečistoće koje ostaju unutra kod sagorevanja. Prilikom vraćanja pepeljare obratite pažnju da pepeljara zajedno sa zaptivnom trakom lepo dihtuje uz peć. Čišćenje na 2 nedelje. Izduvni kanali iznad ložišta. Čišćenje kanala se obavlja prethodnim skidanjem ploče odvrtanjem 6 vika. Očistiti cevi pomoću četke iz pribora do dna i ponovo vratiti ploču na mesto, vodeći računa da dobro dihtuje. Čišćenje na 2 nedelje. Staklo. Čistiti suvom krpom. Podrazumeva se da je staklo hladno. Čišćenje po potrebi. Rezervoar peleta. Čišćenje rezervoara se obavlja zbog prašine koja ispada usled sitnog peleta. Usisavanjem sprečavate dalje kvarove koje mogu nastati usled prašine koja se javlja. Čišćenje svake 2 nedelje.